U restoranu Stenka održana je promocija prvih izdanja književnog salona pod nazivom Poezija Stenka. Rado, šta reći? Pa eto, šta reći? Konačno. Konačno, da. A i zaslužili smo, mislim, ako moramo biti iskreni i pošteni da smo mi to zaslužili. Poseban je događaj što smo, osim okupljanja, znači, izašli, iskoračili u izdavačku delatnost i unazad 2 meseca, eto, Majo je najavio, nešto je rekao, znači da smo uspeli da objavimo 2 ovako respektabilna, znači, izdanja, dve knjige naše i kažem, eto, naravno, to nam je ideja, ne nešto da što kaže pretenciozno, ali eto, kvalitet je, mislim, naša opredeljenje je samo kvalitet. Almanah je okupio 178 autora iz 14 zemalja, od Australije, Kanade pa ovamo, uključujući sve zemlje u regionu. Iz 82 grada, od toga 40-ak iz Srbije, a 40-ak znači iz sveta. Okupio je oko 800 autorskih priloga, radova faktički u ovom izdanju. Ovu veliku knjigu izuzetno profesionalno je oštampala mala knjiga iz Novog Sada. Mi im se zahvaljujemo. Još bi bilo interesantno možda da vam napomenem da najmlađi učesnik u ovoj knjizi ima 22 godine, najstariji učesnik ima ravno 100 godina, Čika Miloš Bajić iz Sidneja, i mi ga zaista i ovom prilikom i posebno Milan Bajić, izvinjavam se, iz Sidneja, mi ga ovom prilikom pozdravljamo i posebno ćemo ga apostrofirati na našoj promociji 15. maja.